Verujem da će vam se isto također i vama dopasti kao i ovima koji su nagradili. Spoj poezije i filozofije. Volim svoje godine. Hoću da volim sve svoje godine, onako kako teku po redu. Neću ni jednu s tugom da delim, nikad u kosi ugledam sedu. Jer svaka je godina priča za sebe, uvod, razrada, zaplet i kraj. Važna je pouka koju nam pruže i kad nam se učini predale kraj. Prihvati godine, s ponosom nosi, onako kako najbolje umeš. Neguj, osluškuj sebi, s prirodom da se lakše razumeš. Ne krivi sliku svakoga dana, što loš si umetnik za delo veće. Neka si slikar tople naive, jer otud svo dobro obično kreće. Odbati gordost, mržnju i strah, sa osmehom uvek doći s pravog te skreću. Obuzdaj korak, mudri si, neka se broje, mlad si koliko ih ljubavlju važeš. Radi na sebi, radi, ko rudar crnči, blago u svakom srcu se krije, založi dušom na čuvanje večno, jer nijedan trud u besenje nije. Lepota je delo koje svi požele, pa sve misle mladost da je samo ima. S godinama shvatiš sadržaj, divotu, da se sve na licu ko nagrade prima. Voli svoje godine, očeliči zdravlje, jer bolje ko rđe što se teško skida. Nagrize li dušu, nagrišće i telo. Ovu gorku istinu ne gubi iz vida. Pomaži se pesmom, ko pehar je drži. Nektar snijenih krila lekovito snudi, da nema dal bi opstali toliko. Hvala što nas uči da budemo ljudi. Da budemo ljudi, da, naravno. To je kraj pesme, a ne ljudi koji tako olako se usuđuju da uzmu nešto tuđe. Znači, to je bila ta knjiga, malo je opet internet slabiji, prekida, ne znam da li se u celosti sve moglo čuti, ali ako niste čuli, slobodno možete ukucati na Google-u ili ti na mom blogu gdje je pesma postavljena, ili pak prethodni video kada sam dobila tu nagradu, evo još jednom ću pokazati, diplome da ne tražim. Radilo se o toj nagradi za tu pesmu. Šta da se kaže? Danas nisam stigla odmah snimiti, pošto sam spremala slavu, ali evo, malo se odmorih, pa rekoh, podeli istinu sa svetom, jer si ipak neko koji je stvaralac tolike godine, a nisi bio, nisam bila laktaroš. I neko ko tak rade tuđe ideje. Uspjela sam da snimim neki desetak pesama. Tri ja da otpevam. A ostalo neki drugi pevači. Manje poznati ili više. Cakana je snimala isto jednu pesmu. Ali zbog autorskih prava verovatno opet Ofrahaze povučena. I bilo je tu još pevača, neki još Slavko Maljac je prvo kupio posle Zdravko Čola i nijedan još nije snimio. Ne znam zašto. Umeđu vremenu bilo je tih i nagrađenih, ali dobro. Eto, dragi moji, malo mi je lakše, jer znam da ima i među vama verovatno nekih koji tako pišu i možda si vam to desilo, a i onih koji podržavaju pravdu, istinu. S
srećna slava još jednom i slušamo se u nekom sljedećih videa. Hvala vam što ste tu i što ste mi uvek onako prijatni i dobronamerni i uvek ostavite nešto što mi daje posreh za nadalje da delujem na ovom kanalu. Srećno!